Za većinu ljudi dramatične su najave da svet posle korone više nikada neće biti isti i da bi trebalo da prihvatimo takozvanu novu normalnost. Dramski pisac Siniša Kovačević mišljenja je, međutim, da će se staro normalno sigurno vratiti i da je svet preživeo i veće nedaće. Na što bi taj život ličio? Pa čovečanstvo je pobedilo i kugu i koleru. Pobedilo i difteriju, pobedilo i velike boginje, pa pobedit će i COVID. Samo treba biti dovoljno strpljiv. Mislim, to je ono što je poenta. Potencijal ljudskog roda je mnogo veći nego što to ljudi misle. Neuporedivo. Problem je u nečem drugom, što dakle, taj naš ljudski rod napreduje neravnomerno. Dakle, on se opredelio da napreduje samo u tehničko-tehnološkom smislu. Pa vi danas iz Zrenjanina u Beograd stignete mnogo brže nego pre 100 godina, jel? Ali isto vreme niko nije napisao lepšu pesmu, recimo, nego Dučić pre 100 godina ili Šantić. Jel da, ili da se ne vraćamo mnogo više unazad. Znate, pogledate sačuvane Fidine i Mironove skulpture, one su pravljene pre nekoliko hiljada godina, ne računajući Stefana Nemanju, od njih nema boljih. Ne postoje bolje, niti postoje umnije rečenice i kvalitetnije misli od Aristotelovih, niti postoji suštinskija literatura od one koju je pisao Eshil, to je bilo pre 2000 godina, tri. A sad, naravno, sa lakoćom s tačke A u tačku B stižemo mnogo brže, ali smo malo zaustavili razvoju. Razgovor sa Sinišom Kovačevićem u celosti je dostupan na YouTube kanalu Bez cenzure.